Ja, Guzijan, sa nama. Već si nam pravila one odlične kolače. I sada, rekla si da znaš i neke sa kokosom, pa smo se dogovorili još o Noma da ćeš doći ponovo i pokazati nam i te, ali još jedne kuglice ovdje praviš, Dragana. Da, ovo su kuglice sa lešnikom i sa višnjama. Volim višnje, volim lešnik. I super je spoj. Jel da? Jeste. Kako ide? Evo ovako, ovdje imamo 200 grama šećera i dodali smo malo vode, čisto onako da pokrije. I u to ćemo dodati 50 grama čokolade. Dobro. I to ćemo sada promješati da se rastopi. Voda ne treba više. Ali to kod tebe brzo, ali ti možda preka vatra? Pa možda malo, mada sad će to... Skoro je rastopljena. Dobro. E, kada nam se rastopila ta čokolada, to sklonimo sa vatre i dodamo 300 grama pečenih mlevenih lešnika. E, ali to je važno što su pečeni. Da, da, jer baš tada imaju onaj šmek njihov. Jeste. Poznat. Kao u čokoladi. Da, da, da. Ili u sladoledu. Volim sladoled od lešnika. E sad, ovo naravno može i sa orasima, može i sa badevima, ali kombinacija lešnika, ono što si rekla, i višnje je fantastično. Jeste, jeste. E, ovo nam je smesa koja sad treba malo da se prohladi i od nje pravimo kuglice. Aha. Znači ona se sada u stvari onako valja. Da. A višnje si uzela one, pošto sad nema sveži. To su višnje iz kompota, da. Iz kompota? Da. A, ti imaš domaći kompot. Domaći, da. Da, blago tebi, mi pošto nemamo. Mislim, mi. Govorim za nas ovdje, onda možemo one smrznuto voće, da uzmemo smrznute višnje. Pa može, ali da se malo otkrave, da ne bi pustile vodu. Vodu. Da, da, da. Dobro. E, sad ćemo to ostaviti da se prohladi. Daj meni, ja ću tamo izvesti. Može. Ja ću da izvedim već prohlađeno. E, pravo. Koliko mu treba otprilike? Ne mnogo, jel? Po 10 minuta možda. Hoćeš da mi pomogu? Evo, evo, peru ruke da ti pomognem. Volim taj deo. Kada pravimo kuglice. Uzmemo jedan deo, ali stavimo višnju i zatvorimo. Aha, prvo napraviš kuglicu. Pa je spljor, moja malo veća, jel da? Pa malo veća. Šta se smej? Da ne bude ono... Zalogajčić nego da ga ima. I sad ovako malo. Da, malo, samo je to čisto. I višnjica u sredinu. Višnja, da. I samo zatvorimo. I onda opet smuljamo. Da. Moja i manja je veća od njene obične. Tako. E sad, ko je ono tamo slatko dete koje sedi? Je li s tobom došlo? Jeste. Ko je ta? To je Jevrem, moj brat od strica. Da. Ko je lepo neobično ime, staro. Paš divno. I sladak dečkić. Hoćeš da dođeš kod nas, Jevreme? Dođi, Jevreme. Sjedite na stolicu, hoćeš? Jevreme, koliko ti imaš godina? Sedam. Sedam, ti sad si prvi razred? Drugi. O, drugi? Vidi, frajera, kakvu frizuru imaš. A, si sam tražio takvu? Da. Ali voliš da jedeš ove kuglice koje tvoja sestra pravi? Jesi probao nekada? Jesam. Jel ti se dopadaju? Mhm. On svašta proba. Svašta proba? Da. On je glavni degustator. Jeste. A kaže ti meni, imaš i neku devojku? Kaži, kaži. Imam. Opa, bato, kako se zove? Tajna. Tajna. Poštujem tajnu. Dobro. Evo, mi napravismo ove kuglice dok smo pričali. Eto, imaš još jednu. Šta si mi napravila? Malu. Kugličica. Tu ni višnja ne može da stane. Evo, uraću je nekako. Tako. I šta sad radimo s kuglicama? Sada ćemo da uvaljamo u čokoladu. A još idu u čokoladu? Da. Gledajte ovo. Ako uspem. Ako ne uspem, nikom ništa. Moram da prvam, još nije najbolje uspjelo. Moraš više da baciš. Više da bacim, pravo. Ne, ja sam htjela, nego mi se zalepila za ruku pa nije odskočila. E, ovdje smo rastopili 100 grama čokolade i malo ulja. I to je to.
I sada ćemo ove kuglice. Bilo bi dobro da ono stoje malo, bar jedno pola sata da se one stegnu. Lepše će se onda uvaljati. Može na ovaj tanjirić da stavljaš? Može ili sa viljuškicom. Kako su lepe. Može na pek papir, ali nema veze i na ovome, samo se skinu posle. Da. Dobro, i tako jednu po jednu. Da. A je sad? Male viljuškice jedno. Viljuškice? Možda bolje da se čokolada... Manje za čokolade onda. Da. Da, tako je lakše svakako. Da. E, sada. Možemo to da nastavimo, da tako stavljamo. To se onda sad ohladi. A možda izvadiš ove koje si već tako napravila i već ohlađa. Da. E, sada ćemo i njih. Uf, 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 uf. Kako je lepo. O, to je to. Ovdje su gotove, uvaljene. Uvaljene negdje su krasila, neke nisi. Da, to je čisto onako. Jevremo, hoćemo ti ja po jednu. Uzmi slobodno. Živjeli. Tako. Hoćemo da probamo ovako, da bacimo pa da li... Nemoj ti, ja ću. Bravo, Dragana. Pravi još. Šta ćeš sad? Sada ćemo da pravimo drugi kolač. Da vidimo, može ovo? E, ovo je kokos kolač koji se brzo sprema. Kokos? Kokos, da. Njega mere su na šolju. Šolja od 200 ml je mera za ovaj kolač. Znači, ovdje imamo 200 ml jogurta, odnosno jedna šolja. 200 ml ulja. Prvo ćemo ove mokre sastojke sve pomešati. Dobro. 200 ulja, mililitara, 200 mlijeka. I 200 mlijeka. Svega po 200. To po... Da, i samo da... O, što su ove kuglice dobre, Dragana. Svega što... I sada dodajemo ove suve sastojke. Imamo dve šolje brašna. Dve šolje brašna, dobro. Da. Dve šolje šećera. Što je to lako, dve šolje šećera, sve po dve. I jedna šolja kokosa, kokosovog brašna. A, sad je jedna šolja kokosa. Jedna, da, to je jedno. Ovdje imam ekstrat kokosa, ja volim da ga dodam čisto da malo pojača još ukus. E, sad, malo pre... Sam bila probala, mislim, pre početka snimanja. Ovo kako dobro miriše, ljudi. Kao... Kokos, onaj koktel od kokosa, pa pojačano, mnogo dobro. Gdje si kupila to? To sam u Mađarskoj uzela kad sam bila. Mada može i kod nas da se nađe. Jel može? Može, može. Imamo kašičicu praška za pecivo. Jedna kašičica. Jedna. I jedan vanilin šećer. Ceo? Vanil šećer? Ceo, da. Samo polako, ima onih koji pišu pa da stignu da zapišu sve. Dakle, jedan vanil šećer, jedna kašičica praška za pecivo. Kokosovo ulje. Jedna mala kašičica ovako kokosovog ulja. E sad, rekla si da po originalnom receptu čak ne ide kokosovo ulje, ali da si ti dodala i da ti je bolje, zato što... Da, da. Je aroma jača. Jest. Više se osjeti kokos. Inače, ja jako volim kokos i... Da. Zbog toga. Evo, ovo možemo i ručno, čak ne mora mikser. Rernu smo zagrejali na 180 stepeni. Zagrejali smo je. Zagrejali. Dobro. I pripremili smo pleh. Možeš samo da mi dodaš. Evo. To je pleh podmazan uljem i brašnom. Da nam se ne bi zalepilo. Prvo ulje, pa onda preko malo brašna, tako? Da, da, da. Tap, tap, tap i to je to. Da. Onaj višak izbacimo. I sada samo ovu smesu ulijemo. Pleh je manji da bi kolač bio, da bi dobio na visini, da ne bi bio onako tanak. Je li Jevreme, ti pomožeš nekada svojoj sestri? Da. Da? A što ti je najslađi deo? Kad ostane malo u šerpici, pa onako malo... Recimo ovdje sad u šerpici ova čokolada što bi ostala, šta bi bilo s njom? Da ste kod kuće. Šta bi bilo, kaži. E, to smo ulili. I stavljamo u rernu.
Dobro. Da se peče na nekih 20 minuta. A ne više, jel? Ne. Dobro. Ma da pratimo, zavisi sve od rerne. I to ovako izgleda kad se peče. Lepo izgleda. Da. Sad glazuru ode, mada mi smo već rastopili čokoladu, imamo 150 grama čokolade i malo ulja. A samo malo ulja, 150 grama čokolade, da, otopljena. Da. Uh-huh. To i tu sam dodala i malo kokosovog ulja. I tu u čokoladu isto baš bude ovaj lepo. Onda i čokolada ima blago ukus kokosa. Da, dobro. Da, da. To, ovo treba malo da se prohladi. Dobro. I onda stavljamo glazuru. Ovo je malo prohlađen. Okay. Da. Uh-huh. I možemo, znači, samo prelijemo preko. Ovo su kod čokoladice, pretpostavljam takav ukus ima ovaj kolač. One čuvene čokoladice od kokosa, nećemo im reći ime. Ali svi ćemo znati na što mislimo. Pa tako nekako. Uh-huh. I sada samo razmažemo. Lepo, lepo. I ostavimo da se stegne. Ako izdržimo. Nismo izdržali. Ništa, sečemo. Sečemo. Nismo izdržali, šta sad? Ne može nam niko ništa. Malo će onda da se to razljiva. Ali znate već da bi to trebalo sad ostoji, pa se onda ta glazura neće razljivati. Kao što ja znam da će ove kuglice, iako još se ohladile, nisu planuti čim se ugase kamere, ovakve kakve su, neće ni stići da dođu u ovu fazu tamo konačno. E tako lepo sečeš na kockice. Da, da. Mm-hmm. Samo bi to bilo još lepše. Naravno da je glazura čvrsta. Hoćeš ti da vadiš ili kako ćemo? Znaš šta, taj prvi uvek bude loš, kako god okreneš. Da. Tako da, sve jedno. Pop, malo se... Čekaj, kako ćemo ga... Ali je lepo. Lepo, lepo. Mekano je. Kokos. Kockice. Jevreme, ti prvi dobiješ, važi. Ha? Ti ćeš prvi da dobiješ. Može? Evo ga. Evo, još ovaj je lep. Izvoli, jevreme. Biljuškica samo od čokolade, tako da može slobodno. Ajde, kaži kako je. Kaži kako je. A ja ću tebi da kažem kako je. Super je. Ja, ljudi, ne znam koji je bolji. Da li ovaj od kokosa? Ili ovaj od kuglića? Lepni kako. Neće ovaj put. Ovo je to.